wrong? Tell me, what is wrong? Ja imam prstenje od lapis lazulija. Kažu da je jako lepo, to je poludrago kamenje, lapis lazuli. A sada pogledajte od tog istog kamena, od jednog jedinog komada, imate 100 od lapis lazulija. Vazda. Od jednog i jedinog komada kamena. Zima raskrila snježnije objatja i da vesni se dremli tu. Только елки треугольные платья, только елки треугольные платья. Ovo ste mogli da vidite jedino u Americi. Međutim, sad ga ima svuda. To je odmah ovako da se pokažeš šta se imaš i šta možeš da iznajmiš. To je taj limo. Limo. Iza mene je Isakijevski sabor. To je najveća saborna crkva u Sankt Peterburgu. Nasuprot njoj je skupština grada Sankt Peterburga. Ono što je veoma zanimljivo. Pogledajte, jeste izmenjen grb. I dobio je, naravno, sva carska odličija, ono što je demokratska Rusija sada uradila. Ali odmah, ispod njega, na zapaženom mestu, koji možete vidjeti odmah kada dođete u Skupštinu grada, vidite sva odličija bivšeg SSSR-a. I tu vidite Lenjina na vrlo dominantnom mestu. Hteli smo da uđemo u ovu robnu kuću, da bi vam pokazali kontraste. S jedne strane imate ljude na ulici i s druge strane imate neverovatno opremljene velike robne kuće. Međutim, na samom ulasku nam je rečeno da je to privatno i da mi unutra ne možemo snimati. Mnogi kažu da ovakve čizme teško možete naći u Italiji, Francuskoj, Americi. Međutim, ono što je najbolje i što je poslednja moda, prvo se donese u Rusiju. Kažu, kupaca ima. Međutim, te kupce mi ne možemo da sretnemo. Oni dolaze kolima, iskrcavaju se ispred ekskluzivnih radnji i kažu da plaćaju sve u kešu. Odlazim u Pariz. Bila sam pozvana na jednu ekskluzivnu modnu reviju i tu sam upoznala Nataliju Vodjanovu. To je mlada manekenka, sada i kreator, koja je na Forbesovoj listi po svojoj zaradi negde 10. Došla je iz Rusije, njena biografija je tužna. Kažu da je bila jako siromašna, da je pomagala majci i sestri prodajući voće na lokalnoj pijaci, da ju je otac napustio i majku i nju i sestru kad imala 2 godine i da je tada otišla u Moskvu sa 15 godina i tu su je zapazili, doveli u Pariz i tu je napravila veliku, veliku karijeru. Kind of a very Slav taste. Some kind, you know, of a romanticism which is coming from the East. Maybe I'm not sure. I really cannot attach any name to it because it was very spontaneous and just maybe it is because I am and I'm, you know, a lot inspired by my upbringing and what, you know, my taste developed in Slavic countries. So yes, it does make sense. Yes. Oh God, I can't believe it. You are, and of course, you are as a normal woman living. You cook? Yes. Well, my husband cooks now because I am really, really busy, but I do spend my actually people who work for me, they're so surprised. They say, you know, you do so much and you never stop, but you spend so much time with your children. I said, of course I spend so much time with my children. And it's true, this is also my Slavic
So I need to be with my children. They feed me like a battery. You know, I cannot imagine sort of people who are so busy that they hardly see them. You know, so why don't have children? It's kind of like this. So I always they're my priority, and yeah, that's probably my Slavic soul. Zamislite grad koji ima ovoliko reka. Sve su iskorišćene, sve ih pokazuju. Mi imamo dve. Da li ih pokazujemo kako treba? I ne volnuje. A mogli bi? Kto kavo, on ili ja. Kako su divno uređene obale, divna šetališta. Evo nas ovdje u gradskom prevozu. Nikakva druga varijanta nije došla u obzir. Toliko je skupo da taksi da bi vas prevezao sa jednog mesta na drugo mesto traži negde oko 30 eura do 40 eura. A taksi služba i nije nešto organizovana, tako da svako formira verovatno svoje sobstvene cene. Idemo ka Nevi, jer treba da se ukrcamo na jedan mali brod koji će da nas odvede u zamak Petra Velikog. Ma, tranzicija je pogodila i Ruse ovde. Jedno je ono što nam pokazuju i ono što vidimo i sav sjaj. Međutim, vi kada dođete u jedan gradski prevoz i pogledate obične ljude i svakodnevni život, onda vidite da nije sve tako sjajno, tako zlatno, tako fantastično. To znači da tranzicija uzima svoj danak. Da li je nama bolje? Ne znam da opraš. Još uvek imaju konduktere. Sada da siđemo? Да, ну я скажу вам, скажу вам. Каза че теми, хвала. Проложите, выходь тоннель по дну реки, и без страху приходите на вино и шашлыки. Невероватне су социјалне разлике. И онда се суочавате са људима, који, наравно, немају посла, који траже и прихватају сваку врсту посла, која и није нарочито плаћен. По аутомобилима шта можда се види? Vidi se da se voze uglavnom stari modeli. Tu i tamo zasija neki fantastičan auto. Ima veliki broj predstavništava. Multinacionalne kompanije su ušle, naravno, u Rusiju. I sve ide nekim svojim tokom. Međutim, ova zemlja nije laka za savladavanje. I bez strahu prihodite na vino. I šašliki i gitaru prinosite. Ja bih rekla da se mi sećamo Rusije više na ovaj način. Jer kada prolazimo Nevom i čim se malčice odmaknemo iz Sankt-Peterburga, to su zgrade spavaonice, brodogradilišta, to su otpadi. Neka vrsta ruske slike koju mi pamtimo. Međutim, zemlja se sigurno obnavlja. I prošli smo i Finski zaliv. Kako se zovete? Marijan, mene zvati. S Leningrada do Petergofa pol časa hoda, 30 minut. Vi kažete Leningrad, ne kažete Sankt Peterburg. Peterburg, Leningrad. Za vas je to Leningrad. Da, da. Для нас Leningrad. Znate kako, u Rusiji je sve jako veliko. Kada se kaže da su velika prostranstva i kada kažemo da je neka palata ogromna i velika, vi to uopšte ne možete da sagledate. To ne mogu da sagledaju ni posetioci. Verovatno iz tog razloga je napravljen čitav jedan plan. Verovatno za one koji imaju jako malo vremena, osmišljen je neverovatan način obilaska. Brzo i efikasno pogledajte sa helikopterom. Imate i cenu, 10 do 15 minuta, nadletanja je 1000 rubalja. A ne, 5000 rubalja. A 10 do 15 minuta 1000. Pogledajte ove vodoskoke, ove vodopade. Pogledajte palatu iza nas. Tu je nekada živeo i upravljao ovom velikom zemljom Petar Veliki. I ljudi dolaze na poklonjenje, jer ovakvih lepota i ovakvih retkosti teško da možete sresti bilo gde u svetu. Kostimirani su svi da bi dočarali ona vremena. Are you Peter the Great? Sorry,
I cannot do that because that's just a regulation. Yeah. With a special permission. Yeah. From Peter the Great? No. Ovo je jedna od najvećih fontana na svetu, ima veliku, veliku visinu i ona je napravljena zapravo 1734. godine, fontana Samson. Koliko je stepenika Petar Veliki morao da pređe? Mora da je bio u super kondiciji. Se nekada stanovalo. Ovako su izgledale sobe i ovako je stanovao Petar Veliki i njegova porodica. Im je velika soba, a ogledala je još čine većom. A ovo je soba za ženski deo porodice. Ovo je jedan od ranijih portreta Katarine Velike, kada je kao mlada nemačka princeza došla u Sankt Peterburg. Tada je izgledala ovako dosta mršavo u odnosu na kasnije portrete, a portret se nalazi u sobi koja je određena za slušanje muzike. Ovde vidimo portret Petra III. Veliki portret Katarine II. I Marija Fjodorovna. Ruski porculan. Ovako se ručavalo. Pogledajte kako je sto postavljen. Međutim, porculan koji je ovde izložen je Wedgwood porculan, a ne ruski. Veza ruskog dvora sa evropskim dvorom je bila uvek intenzivna. Večere su trajale satima i iz tog razloga, ako vidite ispod ovog dubokog tanjira, kao jedna posuda, u njoj je stajala vrela voda koja je trebala da održava toplotu jela. Kada je Petar Veliki primao goste, onda su gosti dolazili sa mora preko ovih kanala. Brod bi stao na velikom moru, oni bi se iskrcali u male brodove, male čamce, pošto tada još nije bilo mostova i dolazili bi tačno do ovih kaskada. Tada bi se fontane ugasile i oni bi tim stepenicama se popeli upravo na ovu terasu koju ovde vidite. Ambijentu, fantastičnog luksuza i fantastične prošlosti, kažu da mi se nalazi hotel. Ja se trudim da ga nađem i tražim adresu, vidim da se ovde nalazi neki kafe, onda neka agencija, telefonska govornica, menjačnica, ima ovde jedna poslastičarnica. Ajde da probam, da vidim da li je moguće da je ovde hotel. Međutim, kažu da se ovde dosta stvari odvijaju nekako privatno i neko je poželeo verovatno da otvori tu hotel. Vidimo kako to izgleda. Muzika, da nije disco klub. Na drugom visokom spratu nalazi se neka agencija. Ispod nje nalazi se internet koji radi 24 časa. Međutim, penjem se i dalje. I evo, konačno, još jedan puta uputstvo. Pa tu je moj hotel na trećem spratu. Ovde kao neki muzej, ovde imate one ornamente. Ovo su u stvari nekada bili, kako su meni kazali, carski stanovi. Znači, oni koji su radili kod cara i carice, stanovali su ovde. A ovde je bila gore posluga. Evo, zazvonili smo. I ulazimo u hotel. Gde li je recepcija? Vidim, verovatno mali restoran.
песни той, что вдаль летит звеня. You're a hotel? Yes. How many rooms? 35. Что по ночам так мучило меня. I ni ovdje se ne odustaje od tradicije. Pogledajte ovo, da ne verujete. U ovom ambijentu sve ono što se odnosi na prošlost. Mala vitrina i neki mali carski predmet. Božanstveno. Ovo je reka Fontanka, jedna od četiri većih reka sa kojima je povezan Sankt Peterburg. Da kažemo da ovaj grad izlazi čak i na Finski zaliv. Petar Veliki je uočio lepotu ovoga grada i ogradio je i obeležio svako mesto koje ima značaja. Da vam kažemo i to da u Sankt Peterburgu, bez obzira na veliki razvoj, na dolazak nagle demokratije, postoji tendencija očuvanja nacionalnog identiteta. Na momenat deluje smešno neko poznato francusko ime ili neko poznato englesko ime ispisano ćirilicom. Čitav grad je prekriven upravo ćiriličnim pismom, kao da postoji jedna izuzetna težnja da ono što je nacionalno, da se to i održi. No, hoću ruski da mi pričaš. Jel živiš u Sankt Petersburgu? Da. Reci mi nešto o tom gradu. Eto grad, koji je postavio Petar I, samo krasivi grad u vselenoj. Mi ga очень очень любим. Питер, он самый красивый в ночи, особенно когда белые ночи, разводятся мосты, это просто прекрасно. Мы любим гулять очень по ночному городу с друзьями, с родителями. Jel ste ponosni da živite u Sankt Peterburgu? Jel volite ovaj grad? Jel ljubljujete grad? Da, očin ljubim. A ono što je Sankt Peterburg i koliko možda se meri ošte sa Moskvom, dokazuje i sam Putin. Došao iz ovoga grada, a pored toga i želi na neki način da mu vrati onaj carski prioritet. Što znači da se određena, vrlo znamenita zdanja na neki način i funkcije sele ovde u Sankt Peterburg. Vidite onaj zlatni vrh, to je simbol... Simbol Sankt Peterburga. A ove zgrade što vidite ovde, to je univerzitet. Na njemu je završio svoje školovanje gospodin Putin. Odmah tu pored Neve nalazi se viša oficirska, u stvari kadetska škola Makarov. I neverovatan jedan običaj, negde u julu i avgustu, kada oni završe svoje školovanje, imaju jednu neobičnu obavezu. Moraju da dođu i da izglancaju ovaj veliki, veliki kip Petra Velikog. Popnu se gore i obaveza je da ga lepo očiste i da ga izglancaju. Očigledno je škola izuzetno posećena jer je spomenik izuzetno održavan i čisto, znači da svakoga jula i avgusta veliki broj kadeta izlazi iz ove škole. Ovdje sam u Ruskom domu i imam mogućnost da pogledam stara ruska odlikovanja. Evo, pogledajte ovdje. A odmah do njih su epulete. Ovdje su se skupili kadeti koji su završili kadetsku školu u Beloj crkvi. Naime, kada su emigrirali, oni su došli u Jugoslaviju i završili školu, pravu rusku školu, kadetsku školu u Beloj crkvi. Danas su došli da se podsete na te dane i da se sretnu i da vide ko je još tu. Rođen sam 1914. u Sankt Peterburgu. U Jugoslaviji sam došao 15. novembra 20. godine. Emigracija sa Krema generala Vrangelja, jer Lenin je dao parolu inteligencija gamat koju treba uništiti, a roditelji su im bili inteligencija. Vi ste tada bili jako mali. Koliko šest smo... godina. Čega se sećate? Dosta se sećam. Sećam se evakuacije
roditelji su video sam posle poneli dokumenta. Samo to? Samo to. A jeste, majka se setila i ponela 2-3 kilograma hleba, što je dobro došlo. Gdje ti stać smirno? Da li je važno kada vidite ljude koji žive ovde, gde kuca rusko srce, je li tako? Da, mi imamo do što prije svi mi pravoslavni ljudi. I to очень греje здесь душу. Также я считаю, что в этом у нас много общего. Granit je granit još iz doba Petra Velikog, a na ovom granitu se nalazi jedna neverovatna skulptura koja je sačuvana do današnjeg dana. Jer kada je bila opsada Lenjingrada, onda je bio veliki broj bombardovan i to je zapisano na ovoj ploči. Ovaj božanstven spomenik se ne bi sačuvao da nije bio odnesen u to ratno vreme u Sibir. Rusi strašno vode računa o svojoj tradiciji i o svojoj istoriji. Kao u Parizu, pogledajte. Obilazak grada. Kada se vratimo u prošlost, onda dolazimo do jednog saznanja da je svaki drugi Rus koji držao do sebe govorio francuski. To objašnjava i da su Francuzi bili tekako prisutni ovde u Sankt Peterburgu. Oni su dolazili i caru na noge da grade njegov grad i da ga ulepšaju. A Francuzi su bili uvek poznati po svom istančanom ukusu. Ono što slovenska duša može da izmisli kada ima para, kažu da to zapadni svet ne može nikada da postigne, niti da razume. Još dan danas u Nici se govori o tom posebnom načinu života, o velikom bogatstvu, a njihov boravak ovde ostavio je velikoga traga na sve ono što vi u Nici vidite. Ako vidite neki luksuz, onda je taj luksuz prekomeran, nekako carski drugačiji. Père était prêtre ici à la cathédrale depuis 1958, l'année où je suis née ici à Nice. Voilà, donc il était d'origine, enfin il était russe, il était biélorusse et il est venu donc en France, il est devenu prêtre et on l'a nommé ici à Nice en 1958. Russe. Parce que Nice a toujours été beaucoup apprécié des Russes à toute époque, même avant la Révolution. Et pourquoi? Je ne sais pas. Ça doit être parce que ça leur rappelle la Crimée et parce que c'est en Europe. Et maintenant, quand les Russes nouveaux viennent ici, on demande quelles questions on vous demande? Quelles questions on nous pose? S'il y a beaucoup de Russes, en général, c'est difficile à dire. Et s'il y a des offices, on leur dit que oui, bien sûr. Voilà, c'est tout. Pravoslavna ruska crkva nalazi se u samom centru Nice. Odmah ćete videti da sve ulice koje vode ka njoj nose ruska imena. Avenija Carevića, imate uputstva kako da dođete do ruske crkve, jer kogod poseti Nicu zna da ovde mora da dođe. Московные шумели вдалеке, плыла, качалась лодочка по Яузе реке. Я много времени посвятил моей серии, которую назвал «Русские сны», которая является моей попыткой прикоснуться к корням русской природы, русской художественной натуры. Понимаете, потому что наша европейская
образование сделало из нас людей, ну, широкого такого взгляда, но мы порой даже забываем, кто мы, откуда мы, где наши настоящие. Bon appetit. Ove gospođe dolaze redovno, vidite, ovde u pozorište. Ako ne mogu da kupe u bifeu, onu ponesu od kuće, ponesu nešto pića, svaka je ponešto spremila i za vreme pauze one same sebe počaste. Ненадолго, грусть моя, ты покинь меня, облако. Hotel Anglaterra, у переводу английска. Yes, such a lovely place, such a wonderful place and historical place. The our hotel, one of the oldest in the city. Yes, I know, that's why I'm here. Yes, yes. Thank you. Now, poznati po tome što je samoubistvo ovde izvršio Jesenjin. To se dogodilo 28. decembra 1925. godine. Actually, we can show you the room where Jesenin has been dead, but we can show you the windows. If you look to this balcony on the second floor and little bit up on the third floor, the window under the balcony. Under the balcony? Yes, under the balcony and the window of the room where we had such a sad story. Yes, but the sad story made the name of the hotel. Actually, yes. Tell me, some people are avoiding, but the room is not existing anymore. No, because, no, because the building has been destroyed, totally destroyed, and the facade has been kept. And the people are avoiding to stay above this balcony or not? Actually, some of them asked us, and they are ready to pay millions to stay in the same room, but we say that, sorry, but we don't have this room anymore. Kao nekada, posle stičarnice, kao nekada mali stolovi, jeste rekonstruisano, ali je po svaku cenu ostalo nekako isto. I samovar, carska Rusija. A pogled, šta da vam kažem, pogledajte na najlepšu sabornu crkvu. Isakijevski sabor, u najveću sabornu crkvu u Sankt Peterburgu, koja je poznata po tome da kad su bile velike procesije, veliki praznici, kao što je bio uskršnji praznik, odavde je ruski car izlazio sa čitavom svojom porodicom i ovde su se održavale sve ceremonije vezane za pravoslavne običaje.
to danas nije crkva, to je danas zapravo muzej. Toliki je broj dragocenosti ovde, da veliki broj turista iz sveta obilazi ovo neverovatno zdanje. Kažu da je ovo najveća dragocenost, da je to Cihvinskaja majka Božija i da je zapravo ovo kopija, a da je ta ikona prošle godine bila vraćena iz Amerike i da je sada u jednom malom mestu koje se zove, tako sam ja razumela, Cinkvinskoje. Ovde vidimo izložene sve planove kako je nastala ova katedrala. Ono što je vrlo zanimljivo i što se ovde napominje, da sav mermer koji vidite je zapravo dopremljen iz Italije, iz Francuske, jer ovde u Rusiji nema takvog mermera. Kažu nam da postoji i veštački deo mermera koji se nalazi negde gore, ali on toliko lepo oslikan da se uopšte ne primećuje. A ovaj mermer koji vidite, to je italijanski, koliko ja prepoznajem, Carrera. Ovde vidimo kako se gradila katedrala. A ovde vidimo i grupu Amerikanaca koji su prvi put u Rusiji. Potpuno su zadivljeni i gutaju svaku reč kustosa, svaku reč. In America? Okay, I'm very interested. What are your impressions about such a cathedral? Because in your culture, this doesn't exist. I'm not from Russia. Where are you from? Okay, I'm from Belgrade. You're from Belgrade? Yes, I'm interested because there are so different cultures. You agree? Yes, okay. We are here to play basketball. Mm-hmm. Yes, here in Moscow. Two games, and we're excited and happy to be here, and we're overwhelmed with the beauty of Russia and Moscow and St. Petersburg. First time? First time, but it will not be the last time. Ovde se sastajao i sinod. Evo i vidimo ovde nekada. Možete da verujete da u ovu crkvu može da stane 14.000 osoba. Neverovatno. Ja sam iz dve porodice, Gardenjini i Rajevski. To su dve stare porodice, plemičke. Ovo je heroj Otadžbinskog rata 1812. Borodinska bitka, general major Nikolaj Nikolajevič Rajevski. To je unuk drugog sina Lava Nikolajevića Tolstoja. Jeste vi rođaci? On je moj teča i krsni kum. Lav Nikolajevič Tolstoj u Rusiji se družio sa mojom porodicom Rajevski. Srbi su prihvatili da je pukovnik Rajevski koji je poginuo u Gornjem Madrucu, da je to baš on, grof Bronski. Moja baka je bila dosta nestašna žena, ali znala je da se dobro udaje. Prvi brak je bio von Derwitz, koji je držao železnice Rusije i imao je nekoliko kuća na jednom od brežuljaka u Rimu. Drugi je bio Korf, isto bogataš, a ovo je treći, Gardenin, to je znači moj deda. To je naše imanje, Kazinka, Tambovska gubernija. 902. godine. Da, a, i tu je moj otac sa njim, a ovo je Puškino, još, to je prvo imanje pod Moskovljem. Ovo je kora hrasta, koji je star 200. Više od 250 godina, iz koga su sedeli pesnik Puškin, Rajevski i Dekabristi. 1825. godine. Da. Vi ste doneli to? Jest. Ovo je zemlja Rusije iz 1920. godine koji je uzeo general Lajtnant Konstantin Konstantinović Eger kada je napuštao zajedno sa generalom Vrangelom Rusiju. Ovo je Faberge i ovo je tačka porodica Gardenjini. Pogledajte. Ali interesantno šta je vezano za ovaj, da je to lično radio Peter Karl Faberge, lično. Ovo je ikona porodična. Datira
iz početka 18. veka. Ovo je takozvani finski nož. To su Rusi obožavali. Finski nož im je služio za razne, u razne svrhe. Rekao mi je tata, sinok moj, u prevodu sine moj, bili smo veoma imućni, imali smo mnogo, ali od toga više nema ništa. Ovdje uglavnom nalazimo veliki broj ljudi koji su došli u London iz Rusije ili žive ovdje i žele da imaju nešto od umjetnosti. I have a feeling that the people are bringing the Russian art and culture back home. Ну, я думаю, что тем не менее люди не думают о настолько серьезных и высоких материях, а просто хотят купить для себя какие-то вещи, которые им нравятся. И если это совпадает с тем, что эти вещи возвращаются на родину, замечательно. Если они остаются здесь, это тоже хорошо. Вот поэтому радостно видеть знакомые лица, русский говор, кто съехал из Нью-Йорка, кто из Кёльна, кто из Москвы. Для нас это замечательные дни, праздник русской культуры. What did you buy? Look at this. Well, I'm about to buy something. So, can you show the number? Нет. Show you my left approach. Kada su Rusi posle revolucije došli u Francusku, ovoj zemlji su predali ono što imaju najbolje, a to je njihova umetnost, kultura, muzika, slikarstvo, umeće življenja i ono što je ruska duša. Tada je i nastao konzervatorijum Rahmanjinov, koji ima verovatno najbolji položaj koji možete zamisliti ovde u Parizu, na obali Sene. Ovde smo došli da razgovaramo sa grofom Šeremjetjevim. To je čovek koji pripada jednoj od najuglednijih porodica u Rusiji. Po njemu nose imena tri aerodroma, 1, 2 i 3 u Moskvi. Absolument, c'est le nom de notre famille puisque cet aéroport, ces aéroports ont été construits sur une propriété de mon arrière-grand-père à Moscou. Le comte Sergei Dmitrievich Sheremetyev était le propriétaire de toutes ces hectares sur lesquels Sheremetyev 1, 2 et bientôt 3 ont été ou vont être construits. Vous visitez la Russie? Oui, moi je suis très souvent en Russie, je suis deux fois par mois en Russie. Est-ce qu'il y a une chance que un jour que on peut retourner tout de la famille à vous? Non, je ne pense pas. Ceci est le palais de la Fontanka à Pétersbourg, au bord du canal de la Fontanka, qui a été construit dans la seconde moitié au début de la seconde moitié du XVIIIe siècle. C'est un des plus beaux palais qui ait jamais été construit en Russie. Et ceci est la fenêtre de mon père, ici. Ceci, justement, c'est la salle de bal de ce fameux palais de la Fontanka. Voilà mon arrière-grand-mère, la princesse Vyazemsky, et elle est accompagnée par une dame de compagnie. Voilà mon arrière-grand-père, avec le baron de Baille, toujours. Et c'est cette propriété-là que je voudrais récupérer. Monsieur Sheremetyev, vous êtes ici dans votre vie spéciale ici. Oui, c'est vrai que c'est une vie très spéciale. Le conservatoire est un endroit magique parce qu'il a été créé par Rachmaninov et Chaliapin il y a 80 ans, en 1923. Et d'ailleurs, vous vous trouvez ici dans le cabinet de Sergei Vassilievich Rachmaninov. C'est là qu'il a créé le conservatoire, c'est dans ce bureau-là où il a travaillé plusieurs années. Donc moi je suis enveloppé par l'atmosphère de cet endroit qui est unique et c'est assez extraordinaire parce que c'est le seul conservatoire russe en Europe. Et vous avez bien fait de montrer la photo de Serge Liffard. C'est un patrimoine assez extraordinaire parce que ce sont toutes des photos d'époque et signées par leurs auteurs. Rimsky-Korsakov,
Лабинский, qui est ici, bien sûr des photos de Serge Rachmaninoff, par Chaliapin, qui a été un des fondateurs du conservatoire. Est-ce que vous êtes émigration russe? Moi, je suis les deux. Je suis émigration russe, je suis français et je suis russe. Et ici? Tout. Dans votre cœur? Même arabe. Même arabe? Oui. Bon. Ben oui, parce que je suis né en Afrique. Oui? Oui, moi, je suis né en Afrique et on m'appelle toujours l'Africain. L'Africain. Pored istorije imate i susret sa svakodnevnicom. Na svakom drugom mjestu gdje god vidite neku zelenu površinu, vidite i venčanje. A danas je radni dan. Dobar dan. Dobar dan. Здравствуйте. Ja sam sa televizije Serbija iz Beograda. Очень приятно. Да. Мы просто муж и жена. Да, муж и жена. Зарегистрировались. Ну что, лет простен, божанствен. Как вы себя зовете? Ольга. Оля, Оля. Роман. Будущий врач. Доктор. Военнослужащий. Это из Санкт-Петербурга? Да. Дивно, дивно. А обой полный. Это мои все гости. Это наши родители. Скажешь, вон родители. А ты мама? Вот мама. Вот ты мама. Молодой человек. Мама? Да, да. Мама. Мама. Это мой сын. А ваша мама где? Вон моя мама. Галина Григорьевна, подойди сюда. Здесь хотела заснять для телевидения Сербии. Сколько година? 25. 22. Да, мама невесты. Маню? Да, вот, мама. Я теперь у меня появился еще один сыночек. Да. У меня Little дочь. Sister. Я сестра невесты. А это маленькая сестра? Сестричка, да. Так что мы сегодня очень счастливы, что они стали мужем и женой. Желаем. Желаем им. А это наша свидетельница. Свидетельница. Я не знаю, как будет. It's not very... It's very not happy. It's very, very happy. Very, very happy. Where they are going now? Где идут сада? We right now we're going to see St. Petersburg, mm-hmm. And after we going to cafe and drink some vodka for holiday today. Peter the Grey, Catching the Fish. Peter. Это Петр Первый, а государь нашей России. Я Катерина Первая, жена Петра. По русской традиции мы поздравляем молодоженов. И делаем с ними красивые исторические кадры. Как бы Петр благословляет молодых. Да, совершенно верно. Это традиция. Традиция. А ово овде? Что я ово овде? Это памятник Петру Первому, нашему государю. Ovo je stvar jedna tradicija, kada se dvoje venčaju, onda dođu, kako kažu, kod svoga gospodara, Petra Velikog, i ovdje obiđu San Petersburg, svoj grad, pre nego što odu na proslavu samog venčanja. Вот вам авария, за москворечи, трое везли, хоронить одного все, и шофер... Nećete vjerovati, šampanjac je na svakom koraku. Ja ovdje nalazim jedan čefor šampanjac. Zima raskrila snježnije objatja i ti vesni se dremlješ tu. Только елки треугольные платья, только елки треугольные платья. И на встречу все бегут, бегут, бегут. И уносят меня, и уносят меня, звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня. Остыли реки, и земля остыла, но я за...